Da, bitno je samo imati neki mali zalet, znaš, novca na guzici, a ovo ostalo se sve snađe. Da, novi zalet, gledao sam i čitao sam njemu jer je meni nekad bilo prije nego što je u 5-6 godina kao ovo. Ali i tu kad sam došao stari manje, prvi godin dana navika na to je, ja sam rokleo dane. Ja vremena ne mogu.